Da će on, neće odbiti. A dobro, on je sramežljiv ovak inače. Ja, ti imaš samo jedan mali woofer iza. Nemoj sad servis raditi na ovu. Ona Milka čokolada mora tam biti, jel da? Izvoli, to je 0,1 decibel gore. Evo, pa ga jedan mali woofer imaš, kako ćeš tim onda? A? A uspio sam sam tako kupiti. Takav je bio u metrou. Vidi kako je polijepljeno. Pa vidim, da, neke znjepljeno tamo. To je u metrou bilo za kupiti, jel da? Vidi, ovak s kutijom sa svim. Dobro. Ajde, izdali čovjek. Ajde vidimo malo onda, hoće to kaj odsvira. Nemoj me mikrofonija ta. A Peka svira dizel. Dizel svira, tako je. Ovi s dizelom imaju suglasniji. Da vidimo kaj taj mali woofer može. On je spreman, nigdje je tamo u autu. Gdje? 52,4 decibela. A kada imaš veći woofer? Bravo, čestitam, ovo je odličan rezultat. To je sad ono, kad neko zna, ima malo više znanja i iskustva, onda može i malo s nekim fintama si rezultat podići. Malo da.